Čovječe, vidi mi što sa lijepi divan! Gdje li je međe testo? A nije valja stvarno otišao kao što i rekao. A joj miša, malo ga... budala jedna, čomane tu si. Joj, ostitri voj, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta, ej! Uglavnom štitri moji, da, pitajte se gdje će, pa znaš, Tinex, čoman, nema ga, zato što smo se jučer ja i on posveđali. Ali uglavnom sve ćemo objasniti kroz samu epizodu. Štitre moje, prije nego što krenemo u samu epizodu, uglavnom htio bih vam reći da trenutno na Instagramu traje giveaway Minecraft premium akaunta. I to ne jedan nego 5 akaunta, tak da, i to novi. Tak da imat ćete dolje u opisu samog videa link toga ako želite sudjelovati. Štitre moje, nemojte zaboraviti zaštitati like, subscribe i zaštitati sve notifikacije. Ako to sve uspijete, napišite hashtag jesam i hashtag MarkoKC. I svima vama ću ostaviti srce da vam nešto kažem. Da kod Tinexa će izaći u 10 sati. Vidit ćete sve šta ću mu spremiti. Da, da ne bi bilo da sam zaboravio Instagram followere, sad ćemo napraviti tu tablu. Sad će vama to kad se ispričat. Tek da nađemo di nam je ta tabla. Pa de, pa di se to nalazi, pa joj. Evo ga, tu je. Su trojica koja prate mene i Tina na Instagramu, tak da ću ih tu zaljepit. Malo smo krivo stavili ploču, čekaj, potrgat ćemo ju. Ne valja tako, čekaj. Ne, pa da to lijepo stoji tu, narazumite me. Tako, tu ćemo staviti, sad ćemo napisati sve te followere, nemojte brinuti. Znači, sve vas ću zapisati. Uglavnom, to su trojica štitri moji koje su, znači, zapratila Tinexa i mene na Instagramu. Znači, Ante24, Gambribiroz i Nick4188, cool, Rejhan. Znači, oni su ne zapratili na Instagramu, jednog i drugog prate. Tak da, ako vi želite biti na ovim tablama, sve što trebate jeste da zapratite mene Tinexa na Instagramu i u nekom od narednih videa ćemo vas izabrati, znači neku trojicu, i stavit ću vas tu. No, ovo je sad trenutno privremeno, napravit ćemo veću ploču u našoj pravoj bazi. A do sada kad smo tu već, onda tu ćemo staviti, tako da znate da ćemo ispoštovati i to ćemo sve prenesti. Nemojte vi brinuti, sve će to kad se riješiti. Šnitri moji, vidim da ste primijetili kuću, da. Objasnit ću vam sve o čemu se radi i šta se izdešavalo sve to, jer da, dešavalo se mnogo toga. Ja i tim smo radili na ovom otoku tu, ali desila se jedna svađa. Nešto smo se posvađali, ja sam rekao, Tine, slušaj me ovako. Ja ne mogu više, stalno me prenka, stalno mi radi gluposti, zadnji puta bi zapalio kuću. I ne bi ja ni znao, ja ne gledam njegove epizode, jer ne bi bilo interesantno to gledati, realno, jel tako, tako je. Ja sam pročitao u vašim komentarima, pisali ste me da je to bio Tin, da me Tin prankao i da je Tin mene zapalio namjerno kuću. I ja sam se skoro zapalio, ja sam odlučio, ja sam rekao jednostavno to ne može i nešto ima to tako. Vrijeme je da šnitri moji mi krenemo i da se usvetimo za to. Aj recite da nije tako, aj recite sad da nije tako. Pa znam da jest. Tako da sam se odlučio odmahnuti od njega i napravio sam si kuću sa strane. Nemojte pitati kako sam to radio, znači dugo mi je trebalo, pokazat ću vam kuću. Evo sad ćemo sjest, smislio sam se da ćemo prankati Tinexa. U ovoj epizodi ćemo ga prankati, tako da najgori prank ću mu, znači ne jedan, već dva ću mu pranka smjestiti. Vidjet ćete, sad ću ja vama to objasniti i pokazati. A sad ću vam pokazati ovu kuću koju sam napravio, još ni trebao, znači gradio sam ju. Slušao sam vas kako da ju izgradim, znači ovo je brutalno, ovako sam napravio. Tako da kad se sparkiram sa brodićem da stignem, razumijete me. Ovo je ulaz kuće, ali da, kuća ni nema puno, vidite i sami da, ne, vidite i sami da se jedva ovo sagradio, tu je nešto bilo, neko ostrvo, nešto je bilo, osjećate si sami, tako da se ja tu moram sve nešto pregrađivati, sakupljao sam svega, igrao sam, znači ovo, za ovu kuću mi je trebalo, sve ovo tu trebalo mi je sigurno neki sat i pol vremena da sve nabavim, nafarmam, ako ne i više. Imali smo mi već nešto spremljeno, uglavnom ovo je ulaz u kuću. Ovo tu gore je, znači, kar. Tu sam si razmišljao da napravim neki enchanted table i to, ali to je sve do vas. Pišite mi šta da napravim u ovim kućama, šta bi bilo fora da napravim ovdje, jer ovo je baš lijepo mjesto i baš je lijepa kuća, iskreno baš mi se sviđa. Ima jedna cool stvar, a to je da se ispod ovoga nalazi i podrum. A zašto se nalazi podrum? Mislim, svaka kuća treba imati neku svoju tajnu bazu, tako da će i ova kuća imati moju tajnu bazu. Ovo će biti moja glavna baza, znači ovo će biti glavna kuća moja, jer ti neće znati da ja imam isto tajnu bazu, kao što je ono džubre imalo. Znači, frajer mi je smjestio takve gluposti, znači preko me cijelo vrijeme, dosta mi je bilo. E sada kad se igra hardcore, tak da štitri voj. Danas ćete gledati kad se ja kak ima tajnu bazu. Zašto sam sve to napravio, nemojte me ništa pitat. Ovo ćemo tamo isto porušit. On neće ni zna da se ovdje ulazi. Dobro. A ovo ću pokupit i penjat ću se gore.
Jao, vid budale kad si ješto napravi. Ovo ćemo isto srušiti da mogu se popenjati. Jel ne mogu sad? Nemoj lagat da neću moći. Čekaj, kako da sad popenjam? Tu tako. Oćemo ovdje. I onda ćemo ovako gore skočiti. Tako. E tako. Uglavnom mi ćemo to sve fiksati, šniteri moji. Nek tak sad bude, ja ću vam objasniti zašto. Prije što krenem ga prankat i prije što radim plan, pokazat ću vam ostrvo šta je na njegovom ostrvu sve ima. Znači ja sam radio na ovom ostrvu satima i satima sa njime, da bi na kraju ovo se desilo što se desilo. Znači on je meni... Ma ne mogu opisat, pa meni već je njega pun kufer. Znači kufer mi ga je pun, znači ne mogu više. Gledajte koliko smo mi tu gradili ovo stone, ovo treba sve da pečeš, razumiješ? Nije to jednostavno sve. To smo radili, znači to smo sve dovezli iz, točnije nisam ja, nego je on dovezao sve te stvari iz same naše main kuće. Trenutno njega nema, ja ne znam gdje je ošao, on je rekao da će doći i nema ga već satima, to će od jučer na večer. Polako nam noć pada, moramo požurić niteri moji sa svime. Znači uglavnom, o čemu se radi. Danas ćemo mu spremiti, ja ću mu pokupiti sve stvari, sve ću uzeti ka sebi, sve što je najbitnije, ja ću to uzeti ka sebi, šniteri moji, tako ćemo uzeti sve bitne stvari, tu ćemo uzeti sve ove knjige, sve će to uzeti, lapisa ćemo uzeti, uzeti ćemo gold, silver, iron bars, gdje on to naše čovječe, ne laži, uzet ćemo i to ću uzeti, i to ćemo bar sve uzeti, sve ću ja uzeti, zato što ja to mogu, uvidi glas ima ovdje, svega ima, uzet ćemo čestovi, trebaju nam čestovi, to će nam trebati, uzet ćemo potato, logično ćemo uzeti, uzet ćemo i ljubenicu, to ćemo uzeti, uzet ćemo i krevet, krevet je tamo trebamo postaviti, da vidim šta tu imamo, nemamo ništa posebno, uzet ćemo ovu magmu, ko će to farmat, a nisam luda, ja farmam, uzet ćemo i ovo, uzet ćemo lapisa, imamo stek, ma ostavit ćemo mu tu, to mi ne treba, uzet ćemo emerald, logično gold, zvono ćemo uzeti, neću šta će zvono, još mi to da mi zvoni, uzet ćemo i sjeno, jer ćemo tamo isto napraviti farmu, čemu se radi, sad ćemo uzeti ovo, i sad će kad se da uzme njegovog čomana, a vjerujte mi da kad on čuje da čomana mu nema, da će on poludit, tako da ćemo mu to smjestit, bacit ćemo ovo, ovo sad ne treba. Dobro, dođi čomane, slušaj, idemo, ja i ti, ja ću te pokazat pravi put. Slušaj, dođi! Ajde! Ljudi budale, gle budalu, neće da prođe kroz ovo. Pa ja moram trgat ovo. De, dođi vam budala jedna. Oj, sad kad ja moram pikeksom, ljudi moji, nemojte ništa gledat. Dođi čomane, idemo. Ojdi, dođi, mali. Ne! Au! Skoro mu ja ubio čomana, piješ čomane, dođi brzo. Kako ja sreće imam. Štitri, moji, znači, on... Ajde čomane, sad ćemo ja i ti plivat malo. Ajde, plivaj, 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 plivaj. Čomane, idemo do moje kuće. Štitri moj, njega ćemo zatvoriti sada u bodrum. Neće nikad saznat njemu je čoman. Pišite mu slobodno tam na video. Kad mi se ispriča, dobit će čomana i otkrit ću mu gdje je čoman. Do tada, ja ću se brinuti o čomanu. Čomane, dođi gore slobodno. Dođi, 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 dođi. Dođi slobodno, čomane. Dođi. Odi, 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 unutra. A te odi, gle budalu. Nemoj da moram rušit kuću. Šta ne može proć? Čomane, ti mene zezaš. Dođi čomane, upadaj unutra. Upadaj unutra. Gle budalu. Dođi, upadaj. Dođi. Dođi. Gle ga. Pa šta ti kao ne možeš sad proć? Kao ti sad glavni. Dođi. Vidi ga. To! To čomane, legendo. E sad si tu. Sad ću ti ja postaviti ogradu. Evo, tu si ti. Aj, sad ćemo ovo zagradit, šniteri moji. Imamo mi još tu. Ovo. Ne. Ja fakat moram napraviti tu sjekiru. Išće se bude. Ja budala. Fakat moram to napraviti. Dobro. Tako, nećemo znat za čomana da je ono ovdje. Dobro. Ovo ćemo zatvorit. Čomane, slušaj me. Jesi čuo? Onaj tvoj džubretar. Tin. Kad se izvine, dobit ćeš ga natrag. Dobit ćeš ti na natrag. A do tada, sanja i dolje. Čomane, budi zatvore, tako je to. To smo riješili i to smo riješili. Sad ćemo uzeti ovo. Vinit ćemo. Čekaj, to je išlo. Kako je to išlo? Išlo je tako. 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 To je to što ne trebamo. Riješili smo i to. Čoman je zatvoren, neće znati je čoman. E pa sad šniteri moji, kad smo mu to napravili, ja ću sad ovdje gore, postavit ćemo čest. Te stvari ću si ostaviti tu dolje. Znači, valjda on neće to dirati ili oči. On bi to mogo dirati, a? Ili da ostavim to kod čomana. Pa neću, ostavit ću tu. Neće on doći, neće se on u sud doći od tu. Tako je.
Tu ćemo, ove ćemo knjige sve tu postaviti. To su inače knjige šnitri moji od one. E, gledao, zna gdje smo našli te knjige. To je meni brod. Aha, nismo ni došli brodom. Okej, ićemo sad plivat. Vratit ćemo se na ostrvo i šnitri moji. I sad slijedi onaj glavni prank. Znači, onaj, mislim, ja znam da će on biti tužan jako zbog čomana i... Biće velike svađe, biće velikih problema zbog čomana. Ali, jednu stvar koju ćemo smjesiti. Želim da se šokira, želim da se šokira još više. Znači, neće biti čomana, ali zato... Ovo ćemo sad zakrpat, znači ovo moramo zatvorit. Dobro, ovo ćemo morat zatvorit. Kako je creeper samo ovo? Znači ja ne vjerujem. Evo, i to smo završili, tako da neće znati ništa što se dešava. E sad, šnitri moji. Pleasure plate, kad se mora da napravi, samo ja ne znam kako se radi pleasure plate. Mi smo uzeli workbench, ja nema veze, imam ja zato ovo. Sad ćemo mi napraviti još jedan novi, nema veze. Napravit ćemo šnitri moji ovaj pleasure plate. I onda ćemo uzeti ovaj TNT koji on ima već tu. Ja ne znam zašto ga nisam uzeo već prije. I ovdje ćemo ga postavit. Česu. Česu. Jao. Jao. I sunce nam dolazi, nema veze. Znači sad ćemo ovo tu riješit. Tu ćemo postaviti TNT. Ok. Au, nadam, moram biti pažljiv. Ne. Slučajno sam, šta se ja to... Jao, mene je strah skroz. Dobro. Čekaj, pleasure plate. Ovako ćemo uzeti pleasure plate. E tako šnitri moji, on sad kad uđe, on će aktivirati taj TNT i sve će mu se raznesti u kući. Znači ima da plaće. E pa neka mu je to za sve što mi je učinio. Uzit ćemo onaj brod, brzo ćemo otići tamo i ćemo odmorit. Realno, nema veze što ide dan šnitri moji. Ali mora kace, pa treba mi snage. Cijeli dan se radi on u kuću tamo. Vidli ste i sami što se napravi, znači bože. Opa, dobre. Znači, gledajte ovo, kako dobro izgleda kuća. Ajde ocijenite mi kuću od 1 do 10, koliko je dobro. Realno, evo, znači okružit ćemo kuću malo. A desi se, šnitri moji, šta da vam kažem. Ovako izgleda kuća. Znači, u krug, kad pogledate malo, ovako izgleda kuća. Idemo se brzo isparkirat, brzo. Prije nego što on dođe, da me ne vidi da sam tu. Jo. Jo. Idemo spava, šnitri moji. Brzo moramo pobjeći. A ono, tamo će izgorit, sve će izgorit. Pa nek se ja njem to napravio, šnitri moji. Ja ću ovdje završiti epizodu, ja se nadam da ste uživali. Mi se vidimo u sljedećoj i pišite mi šta je on napravio i kako je sve to izgledalo. Jer ja ne gledam epizode, nego čitam samo vaše komentare na mom videu. A do tada, znate i sami, mi se čujemo i veliki, veliki, znate i sami, pozdrav. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.